Dame i gospodo novinari, dobar dan i dobro došli na konferenciju za štampu našeg poslaničkog kluba. Moramo da kažemo da se farsa u Skupštini i urušavanje Skupštine nastavlja i danas. Naime, danas je dan kada bi trebalo da Skupština raspravlja o amandmanima na 32 zakona koji su došli na raspravu. Međutim, mi imamo jednu baš onako situaciju pravog siledžistva, a to je da je 36 narodnih poslanika Srpske napredne stranke, odnosno liste Srpske napredne stranke, podnelo 360 amandmana na prvi zakon, odnosno na zakon o strancima, i to na prvih 10 tačaka. Da objasnim šta to znači. O svakom amandmanu narodni poslanik može da raspravlja 2 minuta. Prema tome, to je preko 700 minuta, a ukupno vreme za raspravu o amandmanima je po poslovniku 600 minuta. Što je uradila Srpska napredna stranka? Srpska napredna stranka je naprosto pojela vreme za diskusiju praveći besmislene amandmane, jer ti su amandmani potpuno besmisleni, pogotovo što znamo da je na taj prvi zakon o strancima u prvih 10 tačaka, odnosno na prvih 10 članova, ti amandmani su stavljeni, a od toga, na primjer, u prvom članu koji je pojmovnik, koji objašnjava šta je to zakon o strancima, čime se on bavi i tako dalje, i na taj pojmovnik je nekoliko desetina amandmana dato. Ono što, na što želimo da skrenemo pažnju jeste da Srpska napredna stranka ne zna šta je dosta. Da Srpska napredna stranka i njeni poslanici nastavljaju sa totalnim urušavanjem i gaženjem parlamentarizma. Oni misle da smo svi mi, izvinite na izrazu, blesavi, da niko neće razumeti šta oni rade. Oni ovim potpuno onemogućavaju raspravu o jako važnim zakonima, kao što je zakon o strancima, zakon o azilu, koji su zakoni koji nam je na neki način nametnula Evropska unija, a usvajaju se zbog toga da bi sutra Srbija imala zakonski okvir da može da primi migrante. Znači, jedno jako važno pitanje, i na to važno pitanje se opoziciji u potpunosti zatvaraju usta. Da se ja pozdravim. Ja nisam slučajno doneo ove papire, i uvek su novi, dakle, papiri. Dakle, ovo su tačke dnevnog reda i amandmani koji bi trebali da budu danas, odnosno na dnevnom redu. Dakle, to je otprilike ovoliko materijala. Ovom obstrukcijom koju je sada opisala gospođa Sanda, dakle, koja se svodi na to da 36 poslanika SNS, odnosno vladajuće koalicije, predlože amandmane na prvih 10 članova prvog zakona, odnosno prve tačke dnevnog reda, se praktično onemogućava rasprava o svemu ostalom. Šta to u praksi znači? Evo sad ću vam demonstrirati. Dakle, evo vidite, ovo je taj štos materijala i zakona o kojima treba da raspravljamo. Svi amandmani koji su podneli, ovi lažni amandmani koje je podnela vladajuća koalicija, odnose se bukvalno na prve 4 strane ili prvih 5 stranica prvog zakona. Znači, evo ovoliko. Nastavno što su to pojmovne stvari, što su to tehničke stvari i što se tim amandmanima ništa suštinski ne menja niti doprinosi, osim što se kaže, i to je određeni napredak odnosno što smo imali ranije, kada su ubacivali zarez, navodnike ili tačku, pa su podnosili to kada su Atlagić i Marijan Rističević podnosili te amandmane. Sada je to urađeno formalno i tehnički malo preciznije, pa bi dodali pojam stav. Dakle, šta god da se radi, o čemu god da se radi u članu zakona, oni kažu dodaje se novi stav, i onda se kaže da se unapredi regionalni razvoj, onda se kaže da se unapredi, ne znam, položaj
stranih investitora, treći kaže se unapredi položaj obrazovanja i tako dalje, potpuno nezavisno i bez ikakve, kažem, konteksta sa samim članom zakona o kojem se radi. Dakle, evo, to je četiri stranice, prvih deset tačaka prvog zakona koji bi trebalo na dnevnom redu. Sve ovo ostalo, dakle, praktično će proći u tišini sa svim važnim, dalekosežnim odredbama, članovima koje se tiču svih građana ove zemlje, više ili manje, na ovaj ili onaj način. E tome je taj školski primjer i još jedan eklatantan primjer te opstrukcije koju vlast, odnosno vladajuća koalicija upražnjava u Skupštini, samo zato da bi se minirao i sprečio glas opozicije koja ma koliko slaba, marginalizowana i, rekao bih, mobingovana bila ovde u parlamentu, izgleda još uvijek je suviše prisutna, još uvijek je suviše ima da to ne bi smetalo vladajućoj stranci i vladajućoj koaliciji. I sve je to u redu, dok ostaje na nivou verbalnih, manjice nije u redu, ali može da se toleriše, kao ostaje na nivou kritika, uvreda, ponekada i pretnji direktnih opozicija i opozicijim poslanicima, ali apsolutno je nedopustivo kada se, evo, krem zadire u, a direktno ili indirektno se uvek zadire u ono što je interes svih građana ove zemlje i zaista se obesmišljava ova institucija. I nemojte onda se čudimo, da se čudite kada je rejting ili ugled parlamenta među institucijama u zemlji na tako niskom nivou i žalostno je što pripadnici ili predstavnici vladajuće koalicije pristaju na ovaj način da učestvuju u derogiranju i izvrgavanju ruglu procedura i čitave institucije Narodne skupštine. I odmah da kažem, prejudicirajući neko vaše moguće pitanje, ja nisam bio oduševljen i kritikovao sam to i ovde pominjao i kada su sličnoj opstrukciji pribegavali neki predstavnici opozicije, nije to bilo često, DB je to radio, znaju, kada je bio onaj predlog zakona o besplatnim udžbenicima, kada su ubacivali svoj predlog besplatnih udžbenika u svaki član, ja sam smatrao da to nije takođe ispravno i jednom su kolege iz Dveri, ali samo da bi pokazali, da bi demonstrirali tu opstrukciju, to slično radili i posle su sami povukli te svoje amandmane. Dakle, bez obzira ko to da radi, ali očigledno je da radi vlast i da radi sistematski, oni su to najbrutalnije demonstrirali na primjeru budžeta, kada je praktično istim manevrom, predlaganjem besmislenih amandmana na prve tačke i prve predloge tačaka dnevnog reda i prve članove, sprečeno da se razmatra uopšte i govori o amandmanima koje je podnela opozicija na predlog budžeta, što je, rekao bih, ovako u svetu dosta jedinstveni redak slučaj, ako ne i unikatan. Evo, pošto im se to dopalo, smatrali da nisu imali nikakve sankcije, niti medijske, niti političke, sada to nastavljaju i plašim se da ako se ovom praksom nastavi, opstanak i boravak opozicije u parlamentu postaje praktično besmislen. Hvala. Neko pitanje? Ja bih takođe želela da kažem i konstatujem da Srpska napredna stranka zajedno sa političkim partnerima, partijama koje pripadaju vladajućoj koaliciji, nastavlja izborne manipulacije ovim novom vrstom opstrukcije kvalitetnog parlamentarnog rada. Moje kolege su detaljno razložile metodologiju koju je na dnevni red stavila Srpska napredna stranka i ja sam sigurna da će profesori političkog sistema, isto kao i studenti, malo pre smo imali delegaciju studenta koji su bili u poseti u razgledanju Srpskog parlamenta, u budućim godinama i decenijama koje dolaze sigurno imati dovoljno vremena i dovoljno materijala da razmatraju na koji način Srpska napredna stranka razgrađuje institucije i najvažniju instituciju političkog sistema, a to je Skupština Srbije. Dakle, izražavam takođe čuđenje što jedna najozbiljnija tema koja se razmatra u Evropi, a to je menadžment migrantske krize, što se na ovaj način ni podaštava, što i članovi vlade i članovi vladajuće koalicije u parlamentu ne shvataju ozbiljno
ozbiljnost i urgentnost menadžmenta migrantske krize, nego na ovaj način prelaze preko izuzetno važnih tema, ne žele da dopuste opoziciji i opozicionim poslanicima da poboljšavanjem, amandmanskom izmenom zakona o strancima, zakona o azilu, poboljšaju neka rešenja baš zato da bi se država Srbija mogla što bolje suočiti sa tim izazovom migrantske krize. Dakle, ova olako obećanja, brzina rešavanja urgentnih problema u Srbiji se nastavlja, to je agenda koju je nametnuo Aleksandar Vučić, ali ja mislim da ovo sigurno nije način na koji se može Srbija suočiti na ozbiljan način sa migrantskom krizom i da ova zakonska rešenja će biti krnja rešenja i neće biti dovoljno. To je ključno pitanje. Ja naravno govorim se u svoje ime, delimično ime svojih kolega, ali mislim da je čitava logika političkog procesa, kada pogledam unazad nekoliko meseci, mislim da se može razabrati, ako tu uopšte ima ikakve strategije, kreću vladajućoj stranci i koaliciji, to je da se opozicija prinudi i natera da napusti parlament. I ovakva praksa i ovakve stvari, pored svega drugog, kao što je tretman opozicije i u samoj sali, nekako ka tome vodi. Ja sam lično dugo bio, ili non stop bio, protivnik izlaska iz parlamenta, jer sam smatrao da je to, makoliko krnja, makoliko nepravedna, ipak neka tribina na kojoj se može čuti neki kritički glas i o zakonskim predlozima, zbog toga su nas građani na kraju krajeva i birali, kao i o politici i ponašanju vlasti. I zato sam, kako bih rekao, zagovarao stav da god ima bilo kakvog smisla, ne velikog političkog profita, vidite, političkog profita baš i nema, s obzirom na ishod izbora i to kako su prošle neke opozicione stranke koje, kako rekao, su najbrojnije u ovom trenutku u sazivu parlamenta. Ali, dakle, da ima smisla sa stanovišta interesa građana i sa stanovišta interesa javnosti, pa na kraju krajeva i vas medija, jer se neke stvari čuju ili demonstriraju ili raskrinkaju neke stvari koje radi vlast. Ali, kažem, sa ovakvim potezima, sa ovakvom praksom, koja se izgleda nije incident i nije izuzetak, videli smo je i kada je usvajan budžet, videli smo i sada, izgleda im se to dopalo, zaista opstanak opozicije u parlamentu ozbiljno dolazi u pitanje, čak i kod ovakvih, poput mene, zagovornika toga da treba koristiti svaki mehanizam, svaki prostor da se nešto kaže ili uradi ili razotkrije ili iskritikuje ono loše što vlast čini. Ali, kažem, sa ovakvom stvari, ponavljam, ovdje ima preko 1000 stranica. Oni su i ovim amandmanima, prvih 6 ili prvih 5 stranica zapravo pokriju i to besmislenim amandmanskim predlozima, posle ima i nekih drugih, ali to je sad druga priča. Na taj način vam praktično uskrate 600 minuta za raspravu, a plus i kada ono što ima prostora za raspravu, jasno je i vama i građanima kako tretiraju i kako se ophode prema opoziciji i prema kritici. Zaista mislim, ja ne mogu naravno dati rok, termin, niti imam ovlašćenje za to, ali mislim da je gotovo pitanje dana ili trenutka kada će ona prava opozicija, ovo malo što ima prave opozicije u parlamentu, morati ozbiljno razmotriti svoj opstanak u ovom domu. Ja bih vas podsjetila da nije samo opozicija ta koja može da, kako kažem, povuče nogu. Postoji inicijativa za smene predsednice Skupštine Maje Gojković. Zašto ona na dnevni red Skupštine ne stavi tu inicijativu i jednostavno da poslanici onda razmotre da neko ko je najodgovorniji za dnevni red i za način rada i za način poštovanja poslovnika, zašto se ne otvori ta vrsta rasprave? Znači, nije jedino rešenje da opozicija izađe iz Skupštine, jer mi legitimitet nismo dobili od Maje Gojković i od vladajuće koalicije, mi smo legitimitet dobili od građana. Dogod se čuje jedna kritička, jedna razumna reč u Skupštini, ima smisla ostajati, ima smisla raditi. Na kraju krajeva mi smo u saradnji sa vama. Recite mi gde to postoji kamera, gde to postoji mikrofon, gde opozicija može da izloži svoje kritičko mišljenje. To ne postoji ni na javnom servisu. Znači, nije samo jedino rešenje da opozicija izađe iz Skupštine, rešenje je da Maja Gojković stavi na dnevni red inicijativu za svoje razrešenje na onaj način na koji je razrešila Skupština pre nekoliko dana generalnog sekretara Skupštine.